Čedo, znaš da mama danas ima zakazan pregled kod doktora. Ima zakazan termin u 11 sati. Znam, samo džaba zauzmate termine ljudima koji su stvarno bolesni. Znam da je trebamo voziti, stiću ja da je odvezem. Ma šta stiću? Kud misliš ići? Moram do škole. Šta ćeš u školi? Da tebe upišem, da završiš koji razred, da naučiš ta tablicu množenja. Ne zbijaj šalu sa mnom, šta preturaš po tom alatu? Moram ići, ženo Bože, zvali me u školu, procurla im neka pipa na WC-u, pa da to popravim. Baš ću ja da povjerujem u to, ko da oni nemaju nekog svog školskog majstra. Imaju školskog majstora, ali ga školski čuku joj za jaja, pa čovjek nam po bolovanju, onda zvali me i mene. Jo, toliko majstora u gradu, vodoinstalatera, oni baš naši tebe. Koji majstora, ženo Božja, sve odšlo za Austriju, Njemačku, Sloveniju, nema nikog živog, moram i ja. Ma ne pričaj ti tu meni neke bajke, neke laži, ko da će ja da povjerujem u to, ko da ti znaš direktora škole i on tebe. Znam ga, i ja znaš ga i ti. Direktor škole, onaj mladen. Mladen što je kupovo slike, htio kupiti im moje, koje sti spaspala, grom te spaspalio da Bog da. Onaj vrntav i onaj, jel on, onaj mladen? On, zvao me, idem upiti bar 20-30 maraka da Nemcu. Bože, kako on postao direktor škole, pa ja njemu ne bi dala ni dvije ovce da čuva. Čovjek završio fakultet, visoko obrazovan, školovan, pa postao. Jadna mu majka, kako je on škole završio kad može biti direktor. Bolje nego te ti nisi nikakve se završila, ne znaš ni tablicu množenja, nikad je naučila ni nisi. Ma ko ne zna tablicu množenja? Ti, ajde te na brzinu propitam, ajde. Ajde da vidi da ti zna ova. Ajde, prime, dva puta četiri. Osam. No, sam, eto ti sad. Slušaj Čedo, ne šegači se sa mnom, nego požuri da mamu vozimo kod doktora. Aj, zdravo. Ajde. Čero, gdje ode zet? Ode u školu. Pa šta je, da ne da upiše fakultet? Pa ne bi me čudilo da hoće, od njega se svašta može očekivati. E, ali aj ti idi spremaj se tamo u kuću, presulači se, nemoj posle navrat na nos da se spremaš. Ja odu da nađem tvoju zdravstvenu knjižicu. Ma ne da idem kod doktora. Šta ću kod doktora, ja sam zdrava ko čelik. Mama, moraš da izvadiš nalaze. Jao, Bože, ti se uvijek tako ponašaš ko neko dijete kad treba ići doktoru. Pa neću da se pregledam. Šta si imam pregledati? Dok traje, nek traje. Mogu jesti, mogu piti. Jeste. Ajde, samo da izvadimo nalaze, pa... A mogu ja jesti, piti. Šta će ako doktora? Nije, kontrolišemo krvno.